Dobro večer svima, hvala vam što ste došli u ovom broju na predstavljanje knjige Letopis iz Vavilonije i Persije od teologa Jovana Blagojevića. To su delovi iz Biblije. Biblija je, kao što znate, jedna od najprodavanijih knjiga u svetu. Još od Gutenberga je postala najprodavanija, najčitanija knjiga u svetu. Tri religije koriste spise iz Biblije, hrišćanstvo, judaizam i islam. Ono što je bitno u vezi ovog večerašnjeg izlaganja naglasiti jeste da danas, u današnje vreme masovnih medija, postoje razne interpretacije Biblije. I nekako bi trebalo, bio bi red, da interpretacije Biblije vratimo nazad u judeo-hrišćanski kontekst. Ja recimo pratim na Discovery Channelu i History Channelu nekakve fenomenalne fantazije o tome kako su Bibliju pisali nekakvi vanzemaljci i šta ga ja znam. To su sada stvari koje su popularne, dosta ljudi veruju u te stvari. I problem je što oni ne susreću se sa pravim izvorima da bi došli do pravilnog razumevanja tih biblijskih knjiga i priča. Ono što je važno za te biblijske priče jeste njihov istorijski kontekst. Ukoliko ljudi ne znaju taj istorijski kontekst, oni ne mogu baš najpravilnije da razumeju šta se tu dešavalo. Navešću vam, na primjer, parabolu iz Lukinog evanđelja o milostivom Samaričanu. To je nešto što je opšta poznata stvar, praktično uzreka kod većine hrišćana. U celom svetu svi znamo nekakve Samaričane koji su bili milostivi. I danas kada se kaže milostivi Samaričani, mi podrazumevamo da su to bili nekakvi maltene humanitarni radnici koji su išli tako svukuda i pomagali ljudima. Nažalost, istorijska istina je nešto sasvim drugačija. Samaričani su bili deo jevrejske nacije, naroda, koji je u periodu asirsko-vavilonskog ropstva promenio identitet. Oni su postali nešto drugo. I od tog vremena su postali zapravo krvni neprijatelji Jevrejima. Nije bilo ni jednog rata u kasnim vremenima, od kako su se oni razišli, da Samaričani nisu stajali na stranu neprijatelja Jevreja i veoma krvavo se obračunavali sa njima. A priča koju je Hristos izneo, odnosno evanđelist Luka u toj paraboli o milostivom Samaričaninu, ide otprilike ovako. Čovek, Jevrejin, je krenuo iz Jerihona, iz Jerusalima za Jerihon, i na tom putu su ga susreli razbojnici koji su ga pretukli i ostavili pored puta. Na tom putu su naišli njegovi sunarodnici Jevreji, nekoliko njih, su prošli pored njega, pogledali su ga i nisu uopšte se sažalili na njega, niti su stali da mu pomogu. I onda je naišao Samaričanin koji se sažalio, pomogao je tom čoveku, odveo ga je do prve gostionice, tamo je platio i rekao gostioničaru, evo koliko bude trebalo, koliko on potroši za to njegovo oporavljanje, ja kad se budem vraćao, doplatit ću. I Hristos tu priču priča u vremenu kada je farisejska stranka bila veoma uticajna u judejskom društvu. A farisejska stranka je upravo iznela Makavejski ustanak, koji je bio u stvari ustanak borba za identitet jevrejskog naroda u vremenu kada je ondašnja globalizacija zapljusnula Bliski istok. Rimsko carstvo je okupiralo Palestinu, a grčka kultura se nametala Jevrejima kao jedina prihvatljiva kultura. I deo jevrejskog naroda je prihvatio grčku kulturu i rimsku civilizaciju, pa čak su neki i prelazili u pagansku veru. I tada su se fariseji pojavili zapravo kao ustanici, nacionalni borci koji su se trudili da sačuvaju taj religijski, kulturni i narodni identitet. Najvažnije je taj religijski identitet. I u tom momentu, znači nakon tog vremena, nekih 150-200 godina, pojavljuje se Hristos i on priča priču koja se uopšte ne uklapa u tu njihovu borbu za očuvanje identiteta. A to je da neko
ko je krvni neprijatelj tog naroda, može biti bližnji tom čoveku, znači Samaričanin. Od prilike, kada bismo to danas aktualizovali, mogla bi priča da zvuči ovako. Srbin je krenuo iz Beograda za Niš, i usput su ga sreli neki drumski razbojnici na autoputu, prebili ga i ostavili ga pored puta. Tad su naišli, recimo, jedan sveštenik koji je prošao pored njega, nije ga primetio, nije hteo da stane, i jedan narodni poslanik, recimo neki patriota koji isto tako nije hteo da stane. I onda je naišao jedan musliman iz Bosne. On je stao, pokupio čoveka, odvezao ga do najbliže, recimo, benzinske pumpe i ostavio ga tamo i platio ljudima da se pobrinu o njemu. Recimo, u današnje vreme, recimo, ja sam patriota, pričam tu priču, koja mogu da mislim kako je zvučala tadašnjim Jevrejima. Znači, ona je bila sve ono protiv čega su se oni zapravo borili. I iz te parabole zapravo saznajemo jednu opšte čovečansku poruku koju Hristos prenosi tim ljudima. I ukoliko mi ne znamo istorijski kontekst, znači ko su bili Samaričani, ko su bili Jevreji, kakav je tu bio odnos među njima, mi ćemo prihvatiti tu floskulu koju danas ceo svet upotrebljava, da su oni bili nekakvi milostivi ljudi koji su još tako svima pomagali. Zbog toga je veoma važno poznavati istorijski kontekst tih biblijskih priča, da ne bi upadali upravo u zablude, a to je samo jedan od detalja u ovoj celoj priči o biblijskim pričama, o biblijskoj istoriji i o biblijskim ličnostima i junacima. Od večeras s nama imate autora knjige Jovana Blagojevića, teologa, Gorana Mladenovića, teologa i filologa, i Andreju, oprosti kako se prezime? Kostić. Kostić, ja se izvinjam, nisam zapamtio prezime, pedagoga. Tako da, pošto je ova knjiga prevashodno pisana za mlađe naraštaje, onda će tu... sad sam zaboravio ime. Andreja će o tome govoriti, a uvaženi kolege teolozi, oni će naravno govoriti o teološkoj pozadini priča i istorijskoj. Ja bih sad prepustio reč Andreji, pa izvoli. Dobro večer svima. Meni je velika čast što sam ovde večera sa vama na promociji Jovanove knjige. Ja ću pre svega reći nešto iz moje perspektive kao običnog čitaoca, a onda iz perspektive psihologa. Dakle, dok sam još čitala delove ove knjige, dok ona još nije bila zvanično objavljena, ja sam onog poželjela da imam u svojoj biblioteci. Ona je nekako probudila dete u meni, tu dečju stranu ličnosti koju svi mi posedujemo, a koju često zanemarujemo. I iako sam znala da se radi o knjizi za decu, ja sam nekako svesno nju uzela za sebe, nemajući tad u vidu neko dete kojem bi tu knjigu čitala ili je poklonila. Naravno, ona je kasnije svoju namenu i potvrdila, jer sam primetila da se jako dopala i deci sa kojom sam radila i da je jako zanimljiva i uzbudljiva. Sve ovo pričam zato što mislim da je možda neambiciozno govoriti o ovoj knjizi kao knjizi samo za decu. Ja sam sigurna da i odrasli u njoj mogu pronaći mnoge pouke i odgovore na neke svoja životna pitanja i svakako da može biti od jedne duhovne koristi svakome. Nekako mi na pamet pada priča o Malom princu, koju mi kao mladi svi, kao mali čitamo, a onda se kao odrasli njoj vraćamo, ne bi li sada iz ove odrasle perspektive o njoj promišljali i ovim odraslim očima, da kažem, razmišljali o toj tematici. Ja mislim da su Letopisi iz Vavilonije i Persije takva vrsta knjige, večne knjige koja je namenjena zapravo svim uzrastima. Ja ću pročitati delić iz knjige koji se meni posebno dopao. Radi se o Judejima koji su bili progonjeni i u kolonama su išli ka Vavilonskom carstvu gde će biti robovi. Oni su se pitali zašto im se sve to dogodilo. Zašto ih je Bog, kojeg su poštovali, pustio u ruke njihovih neprijatelja? Zašto nas naš moćni Bog nije zaštitio? Prorok Danilo na to odgovara. Nije Bog napustio nas, nego smo mi napustili Boga. Počeli smo da služimo bogovima poput vavilonskih, zato nas je Bog predao Vavilonjanima u ruke. Ja sam ovaj deo izdvojila zato što mi se čini da svi mi kada se nađemo u nekim teškim životnim okolnostima
razmišljamo na sličan način i ako smo verujući, pitamo se ako nam je teško, zašto nam je Bog to da dozvolio da nam se dešavaju ta iskušenja i pitamo se zašto se to događa. A Danilo daje tu jednu zaista lepu pouku i odgovor da i teši nas da zapravo Bog zna zašto je to tako i da je to možda neka lekcija za naše dobro, odnosno da je on tu uz nas, ali da je potrebno samo da mu se možda još jače približimo i još više obratimo i da mu se molimo. Ja sam trenutno na master studijama psihologije obrazovanja i trenutno mi tamo izučavamo taj razvojno-pedagoški aspekt psihologije i iz te perspektive rekla bih da je knjiga zaista odlično oruđe nastavnicima za rad na času sa učenicima, a naravno i roditeljima u radu sa njihovom decom. To mislim zato što je knjiga bogata, puna je moralnih dilema koje se lepo mogu predstaviti na času i zatim o njima lepo razgovarati sa učenicima ili sa decom u vidu nekih debata ili dijaloga. Ja sam izdvojila jednu dilemu, znači ona se nalazi u delu gde mladić na pijaci krade određenu sumu novca od trgovca, trgovac hvata tog mladića u krađi, a mladić mu tada odgovara zašto je to učinio. Prošle nedelje si moj majci uzeo nekoliko poslednjih novčića. Obećao si joj da će napitak koji je kupila izlečiti mog oca. Njemu je sve gore i gore. Dao si mu običnu obojenu vodicu. Ovim sam hteo da kupim pravi lek. Dakle, meni je ovo zanimljiva dilema zato što se sa decom može razgovarati i promišljati o tome da li je ovaj postupak ovog mladića, da li ga možemo opravdati, ko je tu kriv, ko je pravedan, ako jeste zašto jeste, ako nije zašto nije i možda kako bi oni, da su na mestu ovog mladića, kako bi oni postupili. Naravno, ova priča se ovde ne završava jer prorok Danilo daje milostinju ovom mladiću, a njegov prijatelj ga pita, zašto si to uradio? Zar zakon Boga našeg ne zabranjuje krađu? Prorok Danilo na to odgovara, da, zabranjuje, zato sam ovom mladiću i pomogao, da ne bi opet pokušao da nekome ukrade novac kojim će kupiti lek za oca, a možda i hranu za svoju porodicu. Zakon Boga našega naređuje da se imućni brinu za potrebe siromašnih. Dakle, još jedna divna pouka deci i primer kako da se oni ponašaju u sličnim situacijama i kako da pomažu materijalno siromašnim ljudima i da daju milostinju. Cela knjiga je prožeta pričom o velelepnom moćnom Vavilonskom carstvu. Ja ću pročitati deo o Vavilonu. Vavilon je lep i zadivljujuć i tajanstven, ali u stvari zastrašujuć i nepravedan. Zar ne vidiš da je grad prepun prosjaka? To su ljudi kojima je sve oduzeto jer nisu mogli da plate namete krune. Mi možemo da se divimo ovim velelepnim visećim vrtovima, veštačkim jezerima i potocima, ali u njima zapravo teku suze sestara, majki i baka, oni koji su ostavili svoje živote u njihovoj izgradnji. Dakle, mislim da u knjizi postoji jedan divan kontrast i pouka deci koja će se u životu svakako susretati sa stvarima koja su na prvi pogled i samo površinski sjajne, moćne, velelepne, a da se iza toga zapravo krije nešto sasvim drugo, kao što je ovde primer da se tu krije jedna nepravda i žrtva i krvi znoj mnogih ljudi. Dakle, deca se na ovaj način uče da produbljeno i kritički promišljaju o svemu. Pored svega do sada navedenog, knjiga je puna i opisa neverbalnog, unutrašnjeg stanja likova, njihovih osjećanja koja su jako lepo opisana preko facijalnih ekspresija i deca tako mogu da prepoznaju neka svoja osjećanja u tim likovima i tim opisima i nekako možda i da imenuju emocije koje možda do tada nisu mogli da prepoznaju u sebi ili da ih i prihvate. Tako da oni na taj način razvijaju i svoju emocionalnu pismenost koja je danas jako važna u komunikaciji sa ljudima i u svakodnevnom životu. Takođe, rekla bih da je knjiga bogata različitim opisima, pejzažima,
uz pomoć kojih zaista lako možemo da zamislimo kontekst, životni kontekst i kulturu u kojima su tada ljudi živeli. U pitanju je zaista jedno divno Jovanovo ostvarenje, ja po mom mišljenju neophodno za naš obrazovni sistem. To mislim zato što starozavetne priče su inače, ja mislim da su, da nisu dovoljno zastupljene kako u formalnom obrazovanju, a tako i u slobodnoj prodaji dečjih knjiga. A to mislim pre svega jer su starozavetne priče pune pouka koje se mogu dakle, primeniti na sve današnje probleme i okolnosti u kojima se savremeni čovek može naći. Takođe, one lepo pripremaju decu za suočavanje sa realnim svetom, sa međuljudskim odnosima koji su mnogo zamršeniji i složeniji nego u pričama i crtanim filmovima koja se danas predstavljaju deci. Dakle, mislim na savremene crtane filmove i priče. Dok su starozavetne priče nešto što su dosta približnije ovom realnom životu i situacijama. Takođe, knjiga je puna estetski lepih i dubokih rečenica koje svakako obogaćuju rečnik čitaoca i njegov unutrašnji svet. I mislim da se ove priče mogu čitati kao početno pomoćno sredstvo za kasnije čitanje Svetog pisma. Iz ovih razloga i mnogih drugih razloga mislim da bi ovu knjigu trebalo da bi se ova knjiga trebala uvesti u nastavu veronauke, sociologije, pa čak i istorije, zato što bi deca pored svega što danas uče, bila bi upućena u jednu bogatu oblast kako su starozavetne priče, jer one sadrže opise običaja, istorijskih događaja, te zajednice, međuljudskih odnosa tog doba. A iz psihološke perspektive mislim da je odlična, jer ja bih je čak koristila i u nastavi psihologije, zato što ona je toliko puna likova koji su tako jedinstveni i različiti svako na svoj način da lepo može da se analiziraju sa decom. Njihovi karakteri, temperament, motivacija, volja i sve ono što oblikuje i pokreće njihovo ponašanje. I tako se pospešuje dečja introspektivnost, odnosno njihova svest o njihovim osjećanjima, nekim moralnim dilemama i teškoćama koje nosi to njihovo doba. Dakle, ovo je tematika koja zaista nedostaje, a može samo da obogati kako obrazovanje, kako učenike u školama, decu, pa tako i nas odrasle. Ja mogu samo da se zahvalim Jovanu što je ovo svoje delo nama predstavio i ponudio. Ja se nadam da će on nastaviti svoje talente da realizuje u ovom smeru. I za kraj rekla bih da knjiga takođe budi uspavanu veru u nama, veru u živog Boga i nadu da je On tu i da u svakog trenutka može da nam pomogne. A takođe to pospešuje i ja mislim još dublje učvršćuje tu bazično poverenje kod dece u sebe, svet i druge. Hvala. Goran Mladenović, će se sad obratiti. Pa ne bih znao šta da kažem sad. Izlaganja stvarno... Jeste vi na doktorskim ili na master? Mislim da su doktorske studije u pitanju. Svaka čast. Časni oci, drage kolege, uvažene dame i gospodo, evo i par mojih misli koje se odnose na knjigu Letopis iz Vavilonije i Persije. Knjigom Letopisi iz Vavilonije i Persije, gospodin Jovan Blagojević u potpunosti je uspeo da približi svima nama jedan od najtežih biblijskih tekstova u knjigama Starog Zaveta. Tačnije, knjigu proroka Danila. Na kraju, on se malo pozabavio jednom drugom knjigom koja nije, da tako kažemo, toliko komplikovana za shvatiti, za razumeti. Prevashodno mislim na knjigu o Jestiri. Međutim, knjiga proroka Danile, jer pripada proročkoj književnosti. Kada čitamo Bibliju,
možemo da vidimo da postoje raznorazni književni žanrovi. Imamo recimo dramu, primjer radi recimo knjiga o Jovu, bi mogla lepo da se adaptira i da bude jedna divna pozorišna predstava. Postoji dosta knjiga koje su napisane o stihu, poeziji, mada većina Starog Zaveta je ispisana u stihu. Ali proročka književnost, pored mudrosne književnosti, ili kako kaže moj profesor Loma, mudračke književnosti, spada u onaj, da tako kažemo, centralni deo što čini suštinu Starog Zaveta. Starozavetni proroci i njihovo proroštva sačinjavaju suštinski sadržaj celokupnog otkrivenja u Starom Zavetu. S tim u vezi možemo da kažemo da knjiga proroka Danila jednim delom je napisana na jevrejskom jeziku, a drugim delom je napisana na aramejskom, i to zapadno-aramejski dijalekt. Ja sam imao prilike, često putujem po svetu, da čujem malo kako zvuči taj aramejski jezik u južnoj Siriji, mada postoji još neka sela, recimo u Libanu, u Izraelu, gde se govori aramejski, a nedavno sam jednog kolega s fakulteta čuo da imao prilike da razgovara s nekim ljudima aramejski u Kurdistanu. Verovatno je to jedno malo pleme ili neka grupa ljudi koja je ostala posle vavilonskog ropstva i nije se vratila u Judeju. Ono što posebno još, ovako da kažemo, daje na težini, jeste što knjiga proroka Danila pripada periodu kada je helenistička književnost znatno uticala na jevrejsku književnost. Znate, velika je razlika između semitske grupe jezika i indoevropske grupe jezika. Semitski jezici, kao što su jevrejski, aramejski i tako dalje, skloni su, ovako da tako kažemo, nekim simbolima, misticizmu, i apsolutno nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa indoevropskim jezicima, gde pripada i naš jezik. Jedan od semitskih jezika je i punski, kako kažu, ili feničanski, koji, ako neko ima prilike da ode na Maltu, moći će da čuje kod starosedeoca da ima jedna mala grupa ljudi koji još uvek govori tim jezikom, pa eto da vidi da oni sasvim na jedan drugačiji način razmišljaju i poimaju neke stvari. Zato mislim da je u tome i veliki doprinos gospodina Blagojevića, što on u ovom tekstu koji je pred nama pokazuje zavidno književno, filološko, bogoslovsko, ali i pripovedačko znanje. Znate, veoma je teško da mi manje više, osim eto vidim tu par mojih dragih kolega teologa, retko ko može da čita Bibliju na izvornom jevrejskom tekstu ili pak na grčkom. Ali eto, mi imamo te prevode kakve imamo, ne znam dokle otac Dragan stigao. Skoro do kraja. Tako da, znate, i tu je veliko umeće gospodina Jovana što je uspeo jednu tako tešku knjigu za razumevanje, pa i za mene samog teologa, ne znam, da je lepo, tako da kažemo, oblikuje i približi ne samo onima koji idu u školu ili za, recimo, učenike osnovne škole, ja smatram da to može i za srednju školu da se primeni, a zašto na nekim i vežbama na fakultetu? Poseban značaj kada je u pitanju ova knjiga jeste i kada je u pitanju biblijsko izdavaštvo. Postoji, barem ovde kod nas, u srpskoj nauci, koja se tiče Svetog pisma Starog Zaveta i Novog Zaveta, još dosta slobodnog prostora koji je, tako da kažemo, nepopunjen. Veliki trud ulaže profesor Kubat, profesor Peđa Dragutinović, pre njih profesor Ilija Tomić, moj profesor Dragan Milin i tako dalje, na Filozofskom fakultetu profesor Jelić,
filološkom profesoru Loma i tako dalje, ali zaista malo je knjiga gde bi neko mogao da nešto sazna, da se polako uvede u Sveto pismo. Znate, mi hrišćani koji smo verni, mi odlazimo na liturgiju i da li na jutrenju, da li na večernju, nekom bogosluženju, uglavnom na svetoj liturgiji, se i čitaju odlomci Svetog pisma. I naravno tu postoje i sveti oci i sveštenici koji na kraju krajeva to protumače. Ali ima dosta ljudi koji nisu u mogućnosti ili iz nekih drugih razloga ne prisustvuju svetoj liturgiji, pa i ne mogu da razumeju neke biblijske tekstove. Ova knjiga može kod nekog čitaoca da pobudi interes za nekakvo dalje proučavanje biblijskog teksta. Možda je to, aha, interesantno mi je ovo knjiga proroka Danila, lepo je ovo knjiga o Jastiri, da vidim kakvih još tu ima knjiga, možda neki psalmi, pesma nad pesmama itd. itd. A možda kod nekog se i upali ona iskra vere, pa potraži i neke odgovore u crkvi i ode na liturgiju itd. itd. Umesto zaključka, pošto stvarno ne bih, ja ne znam šta da dodam i da oduzmem, osim da tumačim knjigu proroka Danila, ali posle ovakvog zaista jednog iscrpnog i divnog izlaganja, mogu samo da kažem da su letopisi veoma vredno i dragoceno štivo, i to udžbeničkog karaktera, napisani su veoma jasno i pregledno, tako da privlače pažnju kod mnogo šire kruga čitalaca, ne samo kod nas teologa, bogoslova ili bilo koga drugog koji se bavi proučavanjem Svetog pisma. Možda da, eto, mi dozvolite još par sekundi samo da kažem zašto je to bitno. Ne postoji savršeno i konačno rešenje za razumevanje starozavetne književnosti. Jer jezik, kao i sama egzegeza, imaju potrebu za neposrednim tumačenjem, znači, koje nikada se ne završava. Određene misli izrečene od mnogobrojnih autora biblijskih tekstova svakom tumaču, a smatram da Jovan jeste jedan od njih, predstavljaju određeni zadatak da ih učini razumljivim u svakom vremenu. Zato je neophodno da egzegeta, osim poznavanja biblijskih jezika, a verujte mi, eto, mi smo baš morali da ih poznajemo na Bogoslovskom fakultetu, bude upoznat i sa opitnim iskustvom mnogovekovnih metoda i praksi u tumačenju. Dakle, čitajući ovu knjigu mogu da zaključim da je gospodin Jovan, da ih kažem otac Jovan, da si postao sveštenik, gospodin Jovan zaista dobrano koristio svoje teološko znanje i znanje, ono što smo preneli njegovi profesori, a i sam što je otkrivao kroz svetootačku literaturu. Svaki koji želi da se bavi Svetim pismom i da ga tumači, treba da poznaje i starozavetnu semiotiku i da interpretira analizu zapisanih misli koja će olakšati njihovo izvorno shvatanje. Dakle, bitno je da mi shvatimo, recimo ja to, dok sam bio sad na Filozofskom fakultetu, da smo kod profesora Pavla Botića radili pesmu nad pesmama, nekih 5-6 tumačenja ima pevanja kako mogu da se shvati pesma nad pesmama. Ali po mom skromnom mišljenju ja ga jedino shvatam onako kako ga Sveta crkva tumači. I nikako drugačije. Ali to, naravno, ostavljam svakom da sam razume pesmu kako on želi da je shvati. I na kraju, što je gospodin Jovan i to dobro iskoristio, neiscrpnu pomoć pruža i riznica svetootačkog predanja, ali istovremeno i uvid u savremene komentare starozavetnih stručnjaka. Evo, toliko od mene. Hvala lepo. Sad,
autor knjige Jovan. Šta tek sad ja da kažem posle ovakva dva predstavljanja? Pa evo, ja bih se najpre zahvalio učesnicima koji su govorili o knjizi. Zaista mi je drago kad čujem ovakve stvari, me nadahnjuje da nastavim zaista sa ovom vrstom pisanja. Ono što možda oni koji među vama su čitali knjigu proroka Danila su primetili, kad je Andreja govorila, da tu ima nekih stvari koje u samoj knjizi ne postoje. Znači, ovo nije u pitanju, ova knjiga koju sam ja napravio nije u pitanju neka vrsta prepričavanja biblijskog teksta. Mi takvih knjiga na našem području različitim dečjim biblijama, biblijama za mlade i slično smo imali, ali na osnovu mog iskustva, kao, pre svega kao roditelja, pa kao i nekog ko predaje, koje predavaju u osnovnoj školi i predaje u srednjoj školi, ta vrsta literature jeste potrebna, jeste dobra, ali u savremenom interaktivnom svetu ne drži pažnju mladih niti deca. Ako on ima sažet biblijski tekst prepričan sa jednom slikom koja je tu nacrtana, on će pročitati jednu priču, jednu stranu i njemu su braća Kret u najboljem slučaju zanimljivija od toga. Ja sam pokušao da se rukovodim jednom drugom metodom, a to je da umesto da prepričavam biblijski tekst, da ga jednostavno aktualizujem kroz kombinaciju tri stvari. Prva stvar jeste sam biblijski tekst i kada otvorite knjigu, može se vidjeti na marginama knjige, tamo gde se u doslovnom smislu navode stihovi iz Svetoga pisma. To je znači bazičan nivo. Međutim, kao što je Goran rekao, kao što je Željko rekao, sami ti stihovi, bez poznavanja istorijskog konteksta, dosta su nam udaljeni, tako da sam ja pokušao da upravo taj istorijski kontekst, baš na bazi izvora istorijskih, oživim. Znači, koristio sam istoriju koja sada je ispod biblijskog teksta i koja ga podržava i naravno fikciju, odnosno pokušaj da ne samo aktualizujem, nego i dramatizujem tekst. Da bi upravo čitaoci, pre svega mislim na mlađu populaciju, mogli da se u tim likovima prepoznaju, da se, kao što je Andreja rekla, da shvate da se susreću sa istim dilemama, sa istim pitanjima, na kraju krajeva sa istim izazovima. I ono što je meni bilo značajno da bih što sam želao da postignem u ovoj knjizi, jeste to da napravim jednu ravnotežu između zadatog i starozavetnog i novozavetnog hrišćanskog univerzalizma, sa jedne strane, i insistiranje na tom verskom i nacionalnom identitetu sa druge strane. Mi možemo da vidimo kada čitamo samo knjigu proroka Danila, da on veoma sa velikim poštovanjem se odnosi prema vlastima svog doba, bez obzira što su to bile vlasti koje su porobile njegov narod. Ni sam car Nabuhodonosor nije crn. I on je čovjek koji prolazi kroz različite faze i dileme sa kojima se susreće. I u odnosu na to, Danilo se odnosi ili sa poštovanjem ili odbija poslušnost ili njegovi prijatelji Sedrak Misak Jevnago, a mi se danas upravo nalazimo pred istim tim izazovom, globalizam i univerzalizam sa jedne strane, ali kako unutar tog globalizma i univerzalizma pronaći svoje ono utemeljenje i versko i nacionalno. Ja mislim da su Danilo i njegovi prijatelji, carica Jestira i njen stric Mardohij, dobar primer kako izbalansirati u tako kompleksnim situacijama i odnosima.
pre svega i uvek se rukovodeći idejom neke vrste milosrđa, jer to jeste negde ključna poruka knjige proroka Danila, ona je zapisana u 4. glavi, to je drugi san cara Nabuhodonosora, u kojemu se objavljuje da će postati praktično životinja, da će mu se uzeti razum, da će živeti sa zverima, odnosno sa magrecima, volovima, već. I onda njemu Danilo daje jedan savet kako da predupredi to, kako to da mu se ne desi. On kaže, care, neka ti bude mir savet moj, oprosti se od greha svojih pravdom i od nepravdi svojih milosrđem, da bi ti se produžili dani na zemlji. Mislim da je to jedna univerzalna poruka koja se od te starozavetne književnosti razvija ka Novom Zavetu i dobija tu Novom Zavetu svoju punu dimenziju. Eto, toliko.